Dobrodošli u prelistavanje. Danijela, moja draga koleginice, tu i Milan Lađević, glavni i odgovorni urednik. Dobar dan. Telegraf. Dobar dan, dobrodošli. Bolje vas našli. Opet na naslovnoj strani, istraga ili već kako da nazovemo sve ono što se dešavalo posle ubistva pevačice Grande u Borči. Pa jeste, nažalost i dalje je to tema koja interesuje javnost. To pokazuju svi mogući podaci od čitanosti na portalima do prodaje novina. Što se tiče samog Srpskog telegrafa, da kažem, mi uvek imamo tu pouzdane i tačne informacije, jer su naše ekipe stalno na terenu, bave se ovim slučajem, istražuju, tako da smo juče, recimo, imali prvu, ajde kažem, indiciju da nešto nije u redu u odnosima između dve porodice, Krzmanović i Marjanović, da su oni na grobu na obeležavanju 40 dana pomenu, znači nisu ni pozdravili, znači ono što se kaže, bilo je baš neobično za sve prisutne, a danas već mi još neke novine imamo informaciju da su se oni žestoko svađali u oči samog pomena. Da, evo Informer ima Znači, Cvekar je došao u kuću Krsmanovića, pošto oni žive blizu jedni drugih i tu je, da kažem, napao majku i rođake njene što su oni komentarisali njegovog sina i, kako je već rekao, ni vaša ćerka nije bila zlato. Oni su mu odgovorili da ako je Zoran nešto, ako je Zoran umešan u ubistvo, da će mu oči iskopati i još mnogi drugi stvari koje... Milan, ja znam da ovo interesuje hrvatsku javnost, ali opet, ovo će jednog dana čitati ćerka koja je ostala u ovom braku. Sve se ja slažem s vama, ali ovo je jednostavno fenomen. Deo javnosti se zapravo i buni, zašto je... Da, deo javnosti se buni, ali to onaj manji deo javnosti, pre svega više možda i oni koji se ne bave tom temom, pa možda malo i zbog tiraža i svega ostalog imaju drugačiji pristup tom slučaju. Ja vam kažem, znači čitaoci, javnost želi da zna šta se desilo sa ubijenom pevačicom. Svi čekamo da se istražni organi završe taj slučaj, da stave tačku i onog trenutka kad oni okončaju to, mislim da će se to samo po sebi skinuti sa naslovnica svih dnevnih novina. A s druge strane, da kažem, nismo mi, opet ponavljam, jedini koji se bave takvim slučajima. U svetu se dešavalo. U svetu se to dešavalo. Sećate se, pričao sam o O.J. Simpsonu. Znači, on je na naslovnici, taj zločin je na naslovnici LA Time-a bio 300 puta u toku godine. 300 puta, znači on je posle osuđen na 33 godine zatvora. I nedavno su pronašli da nekim može. Jeste, on je 2011. čovjek kod Opre pričao kako je ubio to, pa je ponovo bilo to aktualno u Americi, znači i nekoliko godina kasnije. Šta ti govori činjenica da posle 40 dana ne znamo ko je ubica? Da li je to savršen zločin ili naša policija nije dovoljno sposobna da otkrije ko je ubica? Pa, ja mislim da su oni koji su ubili pevačicu to vešto, da kažem, sakrili te tragove i zbog toga postoje neke indicije, da sad ja opet ne ukazujem u kom smeru ide istraga i koga sumnjiče, da su neki svesno obmanjivali i policiju u samom početku kako bi zametnuli tragove. Dakle, oni su vrlo inteligentni. Znači, taj koji je izvršio zločin i koji je učestvo u njemu su vrlo inteligentni i znali su kako šta da sakriju, kako da zavaraju tragove, kako da skrenu pažnju policiji da traži u pogrešnom pravcu da juri tragove, a ne da u pravom momentu. Zbog toga se i desilo da, recimo, da su u jednom trenutku na licu mesta dolazili, ajde kažem, i obični policajci, ostalo kad je prijavljena otmica, pa su gazili po mestu zločina i onda automatski može to malo da se uspori istraga. Interesantno mi je što ste u priču uveli i mesara koji je ostao bez posla, koji se pojavio na pomenu. Pa jeste, da, on se sam uveo u priču jer je neko ko, što kaže, nije ni rod ni porod, pojavio se na obeležavanju 40 dana od ubistva pevačice. On je bio sumnjiv istražnim organima, oni su ga priveli da vide ko je taj čovek jer ga niko nije znao. Na kraju se ispostavilo da je samo fan, malo čudan, da ne kažemo, ne upotrebim grublju reč, ali simptomatično je to što je taj uhapšeni fan bio mesar kao i ubica Tijane Jurić, ako se sećate. Da. Mislim, što ne mora ništa da znači, ali eto... Pretpostavljam da ćete nastaviti da pišete ome. Iako se meni lično ovaj naslov ne sviđa, to sam ti rekao. Jeste, da. Ali, dobro. Ukusi se razlikuju. Šta ćete, da, staviti. Pre svega kažem zbog te ćerkice koje će možda to jednog dana čitati. U fokusu je definitivno su protesti najavljeni za sutra u Banja Luci i već treći dan se priča o tome.
Između ostalog i Patrijarh je zamolio da se ne organizuju protesti, da se odustane od toga. Dodik je kazao, ukoliko opozicija odustane od protesta, da će i oni odustati. Ovdje da vidimo šta će se dogoditi. U svakom slučaju, naše službe i ministar spoljnih poslova i premijer Vučić upozorili su da postoje ozbiljne indicije da može da se dogodi nešto. Zato, nije sporno da se, nije sporno se održavaju protesti i opozicije i vlasti, nego je samo opasno da se to dešava u trenutku ako postoje neke sumnje da će se nešto desiti. Ja ne kažem da opozicija niti bilo ko želi jednostavno neko nasilje, ali znamo da nekad neki drugi ljudi vuku konci i da mogu da ubace recimo neke određene grupe huligana nešto i da se nasilje prelije očas posla po ulicama Banja Luke, širom Republike Srpske, a posle i ko zna gde. Atmosfere su uvek tako tu ključaju i tu nema posle, da kažem, hladnih glava. Zato što ja, po mom mišljenju, ako postoji bilo kakva indicija da može se da dođe do tog nekog nasilja, ja bih apelovao i na opoziciju i na vlast da možda proteste pomere za neki drugi dan. Da, što koliko vidimo, niko nema nameru da... Pa niko nema nameru, da, ali on kaže, samo da nam se ne dešava opet da udari, što se kaže, brat na brata, da nastane krvoproliće ili da upotrebim, kako se zove, reči premijera, da budu krvavi srpski barjaci tog 14. maja ili u subotu na ulicama Banja Luke. U Srpskom telegrafu ste nekako povezali da tog dana, dakle sutra, osim u Banja Luci, protesti su u Skoplju i u Prištini. Pa jeste, i to je jedan pokazatelj da postoji potencijal da se zapali Balkan. Pošto znamo da imamo ovde nesigurno u ovoj području u smislu političke stabilnosti i ekonomske i socijalne i tako dalje, neko to možda može vešto da iskoristi da napravi neki... Balkanski rat. Evo i Informer piše, kaže, Putin upozorava Zapad sprema Balkanski rat, prvo Srpska, Makedonija, pa Srbija. Da, a ne zna se gde su, ajde kaže, možda poznati su navoda najslabije karike, gde je očas posla zapaliti to bure baruta. Da, kada smo kod regiona, skandalozna odluka zaista suda u Zagrebu, Merčep u 5,5 godina zatvora zbog ubistva Srba, evo o tome piše i Srpski telegraf, novosti su to stavile i na naslovnu stranu i zaista... Ja mislim da uopšte ne treba da sude za zločin na Srbiju. Samo jednostavno neka kažu, srpske žrtve su manje vredne, nikog to ne zanima, i nek puste lepo te ljude da uživaju na slobodi. Sad sam ironičan, stvarno je sramota da neko dobije kaznu od 5,5 godina, koliko može da saobraćeni prekršaj neki gori, a da ubije, a da učestvuje 43 osobe, 3 se vode kao nestale, svi se sećate porodice Zec, šta se desilo, i decu su ubili. Znači, svi nedužni ljudi nisu učestvovali u ratu, nisu ništa uradili. Dobro, sad, zašto je to tako? Jel može država Srbija tu nešto da učini? Jel može da utiče u, ne znam, međunarodne zajednice? A ne može, očigledno. Ne, očigledno su... Jer očigledno to nema veze ni sa pravom, ni sa pravdom, ni sa zdravim razumom. To znamo i po presudama u Hagu. Znate da su oslobođeni Gotovina i ostali, tako da to nema veze sa zdravim razumom. Neko je unapred iscrtao i mape ovih prostora, a i očigledno pobednike i poražene, i izgleda mi svi moramo samo da se povinujemo tim unapred utvrđenim presudama i to. Da, jutro smo pričali o strahu od terorizma i o popustima na aranžmane, o tome... Pa, to je sad ljudi sa interesom. Sad Turska, drugi dan pišete. Pa da, imamo nastavak priče pre svega jer dosta nam se javljalo čitalaca koji odustaju od aranžmana na turske letovališta. Pre svega jer evo imamo da je 40. bombački napad u Turskoj od početka godine zabeležen. Juče u Istanbulu, je li tako? Da, treba da ode na odmor i da se opusti sa porodicom i sa svima, a sad treba da strepi da li će mu poleteti neka bomba, da li će neka bomba poleteti ka njemu. Sećate se one slike iz Tunisa i Egipta, kad su bili lešovi na plaži. Da, oni su znači, bukvalno napravili masakr. Da, jutro smo govorili sa ljudima iz agencije na Travel i kažu daleko je to od... Pa, evo, ja bi samo... Daleko su ta turistička mesta od... Priču zapravo formirali na osnovu ozbiljnog saopštenja Ministarstvo spoljnih poslova rekao da prete i vazdušni napad i raketni bacači i ostalo u pojedinim delovima Turske.
A to što agencije tvrde da je to bezbedno da bi one mogle da zarade novac na turistima iz Srbije, to mogu i da razumem donekle. Ja sam pre jedno 2-3 godine bio u Antali, pošto kaže to su turistička mesta, i to sam spomenuo. Antali je zapravo i označena, bilo je više kod vaših novina. Ja sam se sa ženom i sa moja dva mala deteta šetao gradom i odjednom su se uključile sirene, okupili se ljudi, počeli da zatvaraju radnje, mi smo znali šta se dešava. I eto, stiže squad team sa onim potpunom onom opremom da proverava da li su u nekoj kanti za smeće bombe. I odjednom kad se čula eksplozija neka, svi su se tu traumirali. A u stvari oni su bacili tada petardu samo da na neki način da zazovu tu eksploziju ako je uopšte bilo... Sklonili su, evakuisali su to čitavo područje. Ali eto, to je to turističkim letovalištima da su bezbedna. Da, da. Zaista potresna slika potopa crkve Svetog Arhangela Mihajla, samo krst ostao od Valjevske Gračanice. Jeste, žalosna slika. Ja kao... Mene kao vernika Srpske pravoslavne crkve, mene zaista pogađa ta slika, ali... Da li je mogla Valjevska Gračanica da se spasi? Pa, očigledno nije mogla. To imali ste izjave i patrijarha i nadležnih državnih organa. Crkva je dala saglasnost na sve to. Meni je žao što se to desilo. Da li je to moglo se izbegne predno 20-30 godina kad su ti planovi postavljani, formirani. Tad je trebalo da se to pitanje reši na drugačiji način, ali očigledno tada nije bilo sluha za crkvu. Sad su samo, što se kaže, posledice toga što se radilo. Da prokomentarišemo, evo, Informer piše, kažu, politički blud, Pajtići, Šešelju, koalikli. Pa da, to je ovaj... Stari grad. Jeste, za opštinu Stari grad. Tamo su skoro sve stranke, čini mi se, osim SNS u vlasti. Što meni lično na lokalu možda i ne predstavlja neki problem, ali ono što mi je malo čudno jeste da Pajtić, ajde kažem, nakon izbora je tražio da se nigde ne formira koalicija sa Srpskom naprednom strankom, koja je inače proevropska stranka, kao i Pajtićeva demokratska stranka, jeste. A s druge strane se forsiraju, da li na silu ili s ljubavlju, znači koalicije sa DSS Dveri, koje su totalno, imaju drugačiji politički koncept, a i sada sa radikalima, za koje znamo šta misle... Mi se ih ne povezuje. Jeste, za koje znamo kako im je mišljenje o demokratskoj stranci, kako je Šešelju mišljenje o Zoranu Đinđiću, šta je sve govorio i tako dalje, tako da deluje malo, ajde kažem, onako bizarno, u najmanju ruku. Bitka za fotelje ili... Pa uvek je bitka za fotelje. Retko kad su ovde se stavljaju interesi građana iznad ličnih interesa. Znači, to možemo na prste da nabrojimo jednu ruku. Evo, još jedan od naslova koji su vrlo česti zadnjih dana. U Blicu imamo ispovest muža Nede Arnerić i vi ste između ostalog pisali. Mi imamo, da, drugačije viđenje slučaja od nego što ima Blic. Drugačije viđenje imate, da. I to je tema koja je vrlo aktuelna. Pa jeste, znate, desilo se da neko jako poznat, znači jedna, ajde kažem, velika zvezda na ovim prostorima, doživi takvu sudbinu. Prema svim, da kažem, onim informacijama koje smo mi imali, ne radi se o nesrećnom slučaju, razumete, pošto, da budemo iskreni, niti je bilo veša na tarasi, niti je bilo štirka za sušenje veša, niti je ta tarasa, kako su komšije pričale, uopšte, ajde da kažem, za tu namenu. A s druge strane, imali smo izjave u početku šta su ispričali i Neda i njen suprug. Sad svi možda žele da zaborave to što pre, ali mi im tu ne možemo pomoći. Opet, kažem, interes javnosti zna šta se desilo. Videli ste izjavu i Nede koji su preneli svi ostali mediji kad je pala, šta je rekla komšijama, ostavite me tu, ne dirajte me i tako dalje. Doktor Mešterović u ekskluzivnoj izjavi za Blic kaže da je ogorčen zbog pisanja pojedinih tabloide da je Neda Arnerić navodno htela da se ubije, jer on navodno ima rak. To nije tačno, podneću krivične prijave. Pa dobro, to je njihovo pravo da se brane i nek podnesu, pa ćemo na sudu na kraju videti ko je tu pravo. Ali razumem ljude i njega što se to desilo. Ne bi to nikom bilo lako, ali ne možemo mi zbog toga da izmišljamo i da, da kažem,
da pravimo drugačiju sliku u javnosti nego što jeste. Eto, žao mi, ali tako je. Da. Nismo pomenuli raketni štit na manje od 200 km od Beograda. Da, mislim da su novosti izračune 196 km, ali mislim da taj raketni štit NATO nema, ima malo veze s nama, da je to više usmereno ka Rusiji, zbog čega se i Putin juče tokom dana oglasio da je to direktan napad na, na njihovu zemlju i da oni to neće gledati zatvorenih očiju. Mislim, pošto očigledno igramo se ovde one igre rizika i ostalo, pa malo NATO to širi svoje svoje raketne sisteme. Zbog čega baš u našem komšiluku? Pa dobro, znači ovde u našem komšiluku, u našem komšiluku su sve zemlje, članice NATO. Sve zemlje članice NATO i tu oni koriste samo svoje te teritorije, NATO teritorije, da lociraju svoje... Oni su to potrošili 800 miliona dolara. Pa da. Šta je sitnica? Šta je to za njih stvarno sitnica? Da, da. To što, to što u nesreće toliko ljudi što su recimo nama uništili zemlju, šta je to? Ko će to da gleda? Hrvatska se raspada, imate i taj naslov. Da, evo, baš žalim zbog toga. Prosto mi je, dođe da zaplačem. S obzirom kakav odnos u poslednje vreme imaju prema Srbiji i divljanju ustaštva u toj zemlji, da čak imate, sad što smo pisali, da deca u 6. razredu osnovne škole zvanično udžbenicima iz udžbenika uče da su ustaše, ajde kažem, neki divni ljudi, da malo budemo ironični. NDH su. Da, NDH i ostalo. Imali ste i čak i onog njihovog biskupa ili šta li je već po hijerarhiji, koji je napao Kolindu, njihovu predsednicu, koja je obtužila NDH za ratne zločine, tako da ne znam šta li bih lepo mogao da kažem o komšijama u ovom trenutku kad oni sve čine da svoje zločine revitalizuju, a da napadnu kad god mogu Srbiju i sve njene građane, kao što se dešavaju napadi u toj zemlji. Da, upravo što sam taj deo koji si pomenuo u obrazovanju, jer nam to govori da će stvarati neke nove generacije koje sasvim sigurno neće doprineti da odnose između Srbije i Hrvatske budu bolje. Ali umesto da... Jeste, znači, pa vi znate da su ustaški zločini bili najgori zločini u istoriji ratovanja. Da su i Nemci to gledali sa čuđenjem što oni rade. Znači, logore za decu, pa one jame što su bacali žive bebe, majke i ostalo. To je definitivno... Pa i Jasenovac i mnoge jame širom Hrvatske koje su napravljene od Srba. Krečno su ih zatrpavali i tako dalje. A to je sve, ajde, kažem. Decenijama radilo na tome da se svi ti zločini relativizuju zbog navodnog bratstva. Sutradan, ja se plašim da ćemo sutradan doći u situaciju da kažemo da u Jasenovcu gotovo nije bilo žrtva. Da su sve to Srbi izmislili, da je to eto neka komisija. Oni smanjuju koje žrtve? Pa smanjuju, što ne bi, mislim. Može im se u ovom trenutku, da. Plus, da, jevreji. Oni tvrde 70.000, 80.000, a ko zna, možda će udžbenicima sada bude da su Srbi sami sebe poubijali u Jasenovcu, jer im je tu bilo lepše tako. Ali dobro. Pa da, hoćemo neke teme koje su manje, da se relaksiramo. Baba postala majka u 72. godini. Ne znam da li je to za relaksaciju, meni je to za prepašujući da je postala majka, da se uopšte i usudila na... To je prvo dete. Na takav korak, pa da, eto, vidi se. Divan par, ako ljudi, gledalci mogu da vide sliku. Na vreme je krenuo. Na vreme. Dobro, godinama se lečila. Pa jeste. I uspela. Dobro. Pa, još malo pa će dete u školu, vidjet ćemo, ispratit će majke. Da budemo bez obratni malo. I petak 13. danas. Pa jeste, danas je i petak 13. Ko za one koji su sujeverni... Ništa se, sve okej. Jel bilo? Pa dobro, za one koji su sujeverni, valjda znaju kako i nastao petak 13. Tako da... Da, jesu tu jutro se rekao da nećemo se ništa loše dogoditi, razbijamo to sujever. Ja mislim čisto da se zna, petak 13. je nastao tako što je francuski kralj Lepi pohapsio templare i posle ih pobio. I od tada je za nekog to bio, ajde da kažem, malerozan dan i to je nastavilo da se posle poprimi među narodom. Da. Nole juče izgubio prvi set sa 6-0, što mu se nije dogodilo u poslednje 4 godine, a potom 2 seta lagano. Pa dobro, ja mislim da on više zbog gledalaca, da ne bude sad kao dosadno, neće niko da gleda. Ljudi platili karte, on završi. Pa da, neće niko. Mora da začini malo. Niko neće gleda meč, šta sad ono uzme. Ne bi bilo posećeno. Obriše, što se kaže, teren s njim ovako kao, evo, drama, izgubio sam, naravno, šala. Desi se i njemu da nekad izgubi bar set, tako da, ali... Kao što smo do sada videli, što je nekarakteristično za naše narode, Nole
psihički, psihološki jaka ličnost. Upravo to. Što... Da, vidjet ćemo danas, sledi teniski El Clasico sa da. Nadalom, oni koji budu gledali neke kasnije reprize, već znate rezultat. Ili ima još nešto od sporta? Ne znamo. Sporta nema. Final Four Euroligi, startuje večeras, nema naših klubova, nema, ali ima naših igrača da, i trenera. Jeste, eto, bar, što se kaže, utešna nagrada za nas, ne znamo za koga ćemo da navijamo. Mrtva trka. Da, da, dosta interesantno. Eurovizija, Srbija je ušla u finale. Jeste, Srbija je ovaj, u finalu. Mada ja... Jel gledaš tu Euroviziju? Iskreno da budem, ne gledam, zato što davno prati to da je sve namešteno. I onda, zašto bi sad ja nešto gledao, da se nerviram, zašto je ovaj dao... Ako ti si rekao sve isto, pošto ti prvo nešto mi sve nešto onako, znači, šalala. Slično je. Eto, sam si rekao, ja mogu samo da potvrdim to. Da. Niti mi se jedna pesma svidala poslije. Dobro, ima ljudi koji to vole. Ha, uredno, ima svako, da. Ima, ovaj, svako ima svoj ukus. I surova informacija kao ruski glasovi. Ne znam gde sam prošla. Nema, to je svaku Euroviziju. Znači se zna gde šta. Mi sada sednemo pre svaku Eurovizije da napravimo računicu, ja mislim da bi pogodili, ajde da kažem, ono... Da. U procenat skoro. Je. Šta mislite kako ćemo da prođemo? Pa ja mislim, nezahvalno je uvijek prognozirati, ali ja mislim da je i ovo što smo ušli u finale dovoljan uspeh, tako i, eto, ja sam zadovoljan i s tim. Upravo tako. Da. I mi smo zadovoljni. Hvala vam. Hvala vama. Hvala tebi. Danijela Mladenović, Milolađević, glavni odgovorni urednik Srpskog telegrafa, bili u prelistavanju. Budite s nama.